Čovečanstvo ide ka trećem svetskom ratu zbog politike koju vode američke vlasti, koje gure Rusiju i Iran ka stvaranju koalicije sa Kinom, smatra najbogatiji čovek sveta Elon Musk. Sputnik misli da mi, a da toga nismo ni svesni, idemo ka trećem svetskom ratu, donoseći glupe odluke jednu za drugom. Politički kurs koji je izabrao Vašington gura Rusiju i Iran da uđe u savez sa Kinom, koji zajedno predstavljaju impresivnu protivtežu Zapadu. Ukoliko se sukobe interesi ove dve strane, treba očekivati bitku velikih razmera, u kojoj koalicija predvođena Sjedinjenim Američkim Državama neće imati prednosti u industrijskoj snazi, rekao je Musk u podcastu koji je objavljen na njegovoj stranici na X-u. O tome pričamo u narednim minutima. Gosti televizije Informer, gospodin Rajko Kapelan, Centar za društvenu stabilnost, i gospodin Emil Zoronjić, Omladinska mreža Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da li i kako Bela kuća gura Rusiju, Iran i Kinu u savez? Gospodine Kapelan, šta nam vi kažete? Pa videli smo sad situaciju, to bih želio na početku da prokomentarišem Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, kako je prošao. Znači, očigledno da su strane podeljene i da je jasno ko je na kojoj strani. Nijedna rezolucija nije mogla da prođe. Na američku rezoluciju su stavile veto i Kina i Rusija. Naravno, ovo što su predložile Kina i Rusija bilo je preglasano, ova druga strana nije htela to ni da razmatra. I očigledno je da te dve strane za sada ne mogu da nađu zajednički jezik. Ali vidite koliko imamo situacija u svetu u prethodne dve godine. Bilo je nezamislivo da eskalira neka vrsta sukoba. Niko nije to ni očekivao, stalno se o tome govori, ali realno nije niko očekivao da će to ovako da ispadne. Onda je krenula Ukrajina, onda imamo samo u prethodnih nekoliko meseci nekoliko žarišta koje su eskalirali. Podsjetit ću vas na situaciju u Nagornom Karabahu, gde je 100.000 Jermena napustilo svoja vekovna ognjišta, koji su proterani odatle, koja je onako prošla ispod radara, da se tako izrazim. Sada imamo ovu eskalaciju sukoba u Izraelu, koja ko zna gde može da odvede. Evo sad imamo te indicije od Amerike da sprečava Izrael da krene kopnenim trupama na pojas Gaze, ali oni su rešeni da to završe, da tu priču zatvore sa Palestincima. Ovo im je bio odličan povod, ovo što se desilo, ovi napadi Hamasa, i oni će sada svim silama da udare, da taj problem reše i da očiste taj prostor od bilo kakvih, kako oni nazivaju, terorista, ali suština je tu stradaju civili. Znači, stradaju civili, nije više takva situacija kao što je bila 1948. pa kasnije svih tih godina kada su se ti ratovi dešavali. Znači, malo je protivteža se drugačije uspostavila. Znači, sada je taj arapski svet dosta jači, dosta su se razvili i u tehnološkom smislu i u svakom drugom smislu. Evo, ja sam u razgovoru i pre vas baš razgovarala na tu temu koliko se sad svet menja i koliko od Ukrajine i od svega toga od februara prošle godine, pa evo sad od Izraela 7. oktobra, koliko to sve utiče na podelu ljudi, podelu građanstva širom sveta, pa potom funkcionera i oni koji su na političkim pozicijima. Šta možemo da očekujemo kada je reč o Severnoj Koreji? Da li bi se ona pridružila ovom savezu? Svakako da vidimo, naravno, jedan podeljeni svet u smislu podrške. Konkretno ovdje imamo Izrael i Palestinu, pa to više nije čak podrška. Recimo, Belgija je za Izrael, Holandija je za Palestinu. Ne, nego je danas u Belgiji protest za Izrael, sutra je za Palestinu. Tako da je to već dosta dublja podela od ove koja je konkretno u ratu u Ukrajini. Znači, dosta dublje je i narod podeljen u samoj podršci Palestini, odnosno Izraelu. Što se tiče same Severne Koreje, mi moramo prvo da vidimo kako će da izgleda sve ovo, odnosno kako će Kina da okupi svoje savjeze. Ali svedoci smo da jača, da kažemo, prijateljstva i saradnja Putina i Kim Jong-una. Jača svakako, ali kažem, zavisit će pre svega od toga kako će Kina da okupi svoje saveznike, kako će da izgleda ta saradnja u budućnosti. Za sada mi vidimo saradnju jednu na vojno-tehničkom planu između Severne Koreje i Rusije, odnosno gde je Severna Koreja dala naoružanje Rusiji, gde je Rusija dala nešto Severnoj Koreji. To nešto su najverovatnije neki jeftini energenti ili neka tehnologija koju samo Severna Koreja nema pristup. To je dobar put kojim Severna Koreja u ovom trenutku ide, odnosno to je jedan trenutak otvaranja Severne Koreje ka drugim državama, što nismo imali u prošlosti i nismo imali zapravo pristup nekim stranim tehnologijama i nečemu što može zapravo da dovede do prosperiteta same države. Tako da, zanimljivo bi bilo da vidimo da li ovo može uopšte da se gleda kao vojni savez, da li će se to formirati kao vojni savez i tek nakon toga da li će Severna Koreja da se pridruži svemu tome. Kina za sada igra dosta mudro. Oni
imaju veliki broj saveznika koji okupljaju oko sebe i zapravo sve više na svetu šta oni rade. Oni ulaze u one zemlje koje su ili protiv Sjedinjenih Američkih Država, protiv Europske unije, protiv NATO saveza ili ulaze u zemlje gde ovi nemaju pristup. Tako da praktično ulaze na teritoriju gde su dočekani izuzetno prijateljski, gde zapravo mogu dosta da doprinesu i zapravo i tim zemljama će to biti plus. Nije to samo na korist Kine ili na korist Rusije, već apsolutno ide se u prosperitet celog sveta i neke zemlje koje su do sad bile zatvorene za neku tehnologiju, oni će do sada to moći da dobijaju. I sad ako pričamo da sve bude tako, da li bi Zapad mogao da stane na crtu, da se tako izrazim? Pa mogao bi, mislim, nije poenta... Ako pričamo industriji, infrastrukturi, novcu, naoružanju, svemu. Pa to je pitanje. Bile bi dve jake strane u tom sukobu gde ne bi niko profitirao. Mislim da to nije ideja ni jedne ni druge strane. Ali opet, Amerika je navikla još od 90. godina da je ona glavni takmac, da se ona pita za sve i da ona svoj uticaj vrši gde god stigne. Sada se situacija promenila. Više nije unipolarni svet. Imamo nekoliko jakih centara moći. Kina je najveći od tih koji raste, koji će rasti u budućnosti. Čime se vode time kada se upravo prave te podele i kada pričamo sada i o saveznicima i ko interes svakako? Jednostavno, njih je spojio zajednički neprijatelj, da se tako izrazim. Znači, ako vi imate Rusiju koja je u sukobu s Amerikom, imate Iran koji je u sukobu s Amerikom, imate Kinu koja se spori s Amerikom i gde vrlo lako može da dođe do nekog sukoba što se tiče Tajvana, naravno da će se oni zajedno složiti, da će zajedno napraviti koaliciju kako bi bili jači, kako bi mogli da stanu na crtu najjačoj sili na svetu, koja je i dalje najjača sila na svetu, ali to je suština cele priče. Nadamo se da do toga neće doći. Mora svet, verovatno mora krenuti u neke nove mirovne pregovore, u neku novu raspodelu uticaja na svetu i to je fakt. Znači, više ne možemo reći da je svet kao što je bio 45. kao što je bio 60. ne znam, 90. 2000. Sada su se okolnosti promenile. Dosta drugih država koje su tada bile slabe, koje su nisu pitale i ekonomski vojno, su ojačale i došle su do nekog nivoa da i oni žele neki svoj uticaj da ostvare na svim prostorima sveta. To ćemo sad najbolje videti na Bliskom istoku. Ali evo kako komentarišete ovo što sam rekla na samom početku za Ilona Maska koji spominje Treći svetski rat. Da li je ovo zaista neki početak ili može da ide ka tome? Svakako da može. U svakom trenutku svet može da ide ka Trećem svetskom ratu. Međutim, pitanje je koliko su odgovorni lideri, pre svega ovde mislim na Sjedinjene Američke Države, Kinu, Rusiju i ostale velike sile. Ako sad sagledamo, evo, danas, ne znam, 26. oktobar, da li, šta kažete, je li postoji rizik ili ne? Uvek postoji rizik. Nismo mi daleko od rizika. Šta ako sutra Izrael krene u mnogo veću kopnenu ofanzivu i Iran se uključi u rat? To je korak od svetskog rata. To nije to bezazlena situacija. Tako da, svakako dokle god postoje sukobi, mi jesmo na korak od toga. Međutim, imamo stvarno odgovornu politiku velikih sila, odnosno, to smo najbolje videli na primjeru rata u Ukrajini, gde ipak nisu išli u toj meri da isprovociraju ove druge, niti jedni, niti drugi. Ni s jedne strane mi nismo imali neke prelaske realnih crvenih linija. Ono što se priča u javnosti, to nisu stvarne crvene linije. Zna se šta su stvarne i za Rusiju i Sjedinjene Američke Države. To nije prelaženo i nismo imali ozbiljnije napade na teritoriju Ruske federacije. Nismo imali ništa što bi zapravo stvarno ugrozilo integritet Rusije. Tako da s te strane vidimo Ameriku koja se donekle odgovorno ponašala. S druge strane vidimo Rusiju koja je ostavila sukob na teritoriju Ukrajine. To se nije širilo, to nije išlo nigde dalje i to jeste jedan vid odgovorne politike od strane njih. Imamo Kinu jednu koja je mogla da iskoristi situaciju, odnosno pitanje je da li je bio pravi trenutak možda da Kina napadne Tajvan sa početkom rata u Ukrajini i da zapravo tu zatvara svoju političku situaciju na svom delu sveta. Tako da imamo i jednu dozu odgovornosti s njihove strane koja je ispoštovana. I dalje imamo to kretanje globalnih sila koje zapravo idu u istom pravcu, a to je pravac nekog opšteg mira sa nekim... A šta bi bilo sa Evropom? Bi Evropa tu bila najveći gubitnik? Evropa je svakako najveći gubitnik svega što se dešava u njenom neposrednom okruženju. Zašto? Zato što imamo sada rat sa Rusijom. U tom ratu sa Rusijom Evropa je morala da se odrekne mnogo toga i da da i svog naoružanja i svog novca, a da ostane bez velikog broja energenata, bez pre svega ruskog gasa, tako da jeste. I uvek će biti, ali Evropa je neko koje
ipak pored Sjedinjenih Američkih Država, Rusije i Kine, četvrti činilac koji vodi ovaj svet. Jeste neko ko mora da na sebe iznese veliki teret svega što nosi. A što se tiče samo ove, da li će doći do rata? I postoji jedna teorija međunarodnih odnosa koja kaže da kada imamo veliku ekonomsku saradnju, da što je veća ekonomska saradnja, da je to manja mogućnost za rat. E, ako verujemo toj teoriji, da Sjedinjene Američke Države i Kina, oni imaju najveću ikad u istoriji da se uzdamo u ekonomsku saradnju. Tako da, ukoliko verujemo tome, znači da su Amerika i Kina mnogo daleko od rata. Ali opet, to su sve teorije i to je nešto što se vrlo lako može promeniti. I što se nadamo da nas neće opovrgnuti u praksi. Moskva ima za cilj da do kraja godine osvoji ceo region Donjecka. Koliko je ovo realno? Pa vidjet će. Mislim, sve što se najavljivalo u ovom ratu u Ukrajini na kraju se ispostavilo da nije realno i sve se odužilo. Od početka rata prvo su mislili da će Rusija da završi posao u par nedelja. Evo, se izrazili, imamo identičnu situaciju. Tako je, tako je. Mi smo svi očekivali da će taj rat da se završi brzo, ali sada je očigledno da se to ništa neće završiti brzo i da će trajati ko zna dokad. Imamo ove godine, to je primjer te ukrajinske kontraofanzive koja je isto najavljivana da će da istera Ruse, da će da reši rat u svoju korist, koja naravno nije, vidimo svi, nije rezultirala nikakvim konkretnim stvarima, tako da i ovo, vidjet ćemo. Znači, to će biti jedan dugotrajan rat koji će se na kraju završiti po meni i mislim da je najbolje se tako završiti da svi ovi činioci politički koji su najjači u svetu sednu za sto i da se dogovore. To jedino tako može da se završi. A tu podrazumevam Sjedinjene Američke Države kao jedan centar moći, Rusiju kao drugi, Kinu kao treći i Evropsku uniju, kao što je sagovornik rekao, koja se i pozicionira kao četvrti neki centar moći. Imali smo te pokušaje Makrona da ide u Kinu, da pregovara, da on pokuša da zaustavi rat u Ukrajini. Znači, Evropa želi da se pozicionira kao još jedan centar moći u svetu i definitivno da uspeva u tome. Znači, ona treba da bude za tim stolom. I da se podele zone uticaja, da se reše ti konflikti. Znači, nikome nije u interesu da se ide u dalje ratove i da dalje žarišta eksplodiraju. Ali kako smo krenuli ove godine, ništa ne možemo kažemo da se sigurno neće desiti. Znači, niko nije očekivao ni ovo u Izraelu, ni ovo u Ukrajini, tako da sutra vrlo lako je moguće da eksplodira neko novo zašto. Evo sad pričamo da ovdje stvari i dva velika sukoba, ali stalno da nas dopiru neke informacije, pa imali su sad nedavno ovu situaciju u Briselu. Evo, juče smo imali ovu, odnosno noćas ovu situaciju u Americi, gde su 22 osobe ubijene i gde je 50 ranjeno. Dakle, stalno nam dolaze, ja ne znam, evo što kažete, kako smo mi došli stvarno do toga kao društvo, da ovakve vesti nam negde postaju, nažalost, svakodnevnice i da smo došli do toga da više ništa ne može nas iznenadi. Čini mi se da se narod nalazi pod ogromnim pritiskom, da se nalazi jednostavno pod mnogo većim pritiskom nego što se ranije nalazio, da se neki globalni problemi ipak sliju se na nekog običnog čoveka i da upravo to jeste okidač, da se svaki problem države oslika u svakom od nas, odnosno u ovom slučaju u svakom od stanovnika Sjedinjenih Američkih Država ili Belgije ili bilo koje druge države. Da jednostavno ljudi ne mogu da ostanu imuni na sve te krize, na sve što se dešava oko njih i to jeste jedan od uzroka. Ovo što se trenutno dešava recimo u samom pojasu Gaze gde se vrši jedan određeni vid psihološkog rata na taj narod, ne mislim sad na Hamas, mislim na konkretno na civile gde se konstantno su oni pod pritiskom što od izraelske vojske, to od izraelske vlade, to da, na primjer, oni na nekoliko desetina metara od tih žica, ograda koje njih dele od Izraela, oni vide te kibuce koji su moderni, gde žive ljudi sa luksuznim životom, oni žive u ogradama. Pa oni su onda konstantno pod nekom pretnjom, napadom. Takođe, to je jedan poseban vid psihološkog rata. I to je nešto što se dešava zapravo i kasnije, kad se takav čovjek nađe negde, konkretno ovde u Briselu, takav čovjek ne razmišlja racionalno. Takav čovjek ima jedan težak teret svega što je proživeo. I onda je takav jedan čovjek zapravo okidač i posebno su za takve ljude zainteresovane ove militantne grupe. Pa zato imamo razne terorističke napade i razne napade uopšte na civile širom Evrope, širom Amerike koji su povezani sa islamskim ekstremizmom. Mislim da ćemo to imati posebno u budućnosti jer jedan takav čovjek, on se ne rađa takav, to je njega društvo stvori takvim, a to je posebno, kažem, u uslovima specijalnog rata. Dobro, ali je li osnažava, nažalost, drugi takve osobe širom sveta?
i da u tom smislu imamo prelivanje. Evo jedna samo vest da pročitam od jutros. Rusi super oružjem nadgledaju NATO trupe, Britanci u panici, ni najbolji oficiri Ukrajine nisu uspeli da se zaštite. Rusi imaju tehnologiju za nadgledanje trupa NATO, rekao je britanski vojni ekspert Jack Watling u intervju za finski Ile. Naše armije su u velikoj meri navikle da se oslanjaju na kamuflažu, ali na današnjem bojnom polju u principu se ne može sakriti. Neprijatelj ima tehnologiju koja mu omogućava da vidi sve što radimo. Moramo da naučimo da delamo takav načinom na koji nije bio u stanju da pravilno protumači šta se dešava. Prema njegovim rečima, sukob u Ukrajini treba da nauči članice Severnoatlantske alijanse osnovama savremenog ratovanja uz korišćenje visokotehnološkog nadzora i navođenja. Šta možemo da kažemo evo za ovo? Dakle, kada pričamo o tome kako bi trebalo i čemu zapravo, da postavimo tezu možda i drugačije, čemu zapravo sukob u Ukrajini uči bilo koga? Pa videli smo da sve ono što se ranije dešavalo, da se to polako menja. I tehnološki napredak i jedne i druge strane, i način, sam način ratovanja, i ovo sad što imamo svakodnevno te napade dronovima. Znači, svet napreduje. Kao što napreduje svim drugim poljima, tako napreduje i na ovom polju. Mislim, koliko god to zvučalo onako malo surovo, ali toga ćemo vidjeti sve više i više u budućnosti. Naravno da se jedna i druga strana naoružavaju, da jedna i druga strana tehnološki napreduju, da jedna i druga strana, kao što smo to imali u vreme hladnog rata, gledaju da jedna drugu prestignu. To se i dan danas dešava. Znači, ništa to nije sporno. Koliko toga mi možemo realno da saznamo, da li iz ovakvih vesti ili iz nekih insajderskih informacija, to je već pitanje. Ali evo takve informacije, evo sad opet nadovezujem se, dakle, da li su ovo neke skrivene poruke? Imamo situaciju da američki novinar Garland Nixon je poručio konkretno Zelenskom da se podhitno, odnosno da on podhitno napusti Ukrajinu jer će da izgubi rat i onda će biti kriv za sve i suočit će se sa velikim problemima. Da li su to neki glasnogovornici ovako koji imaju zapravo da je to neka poruka koju bi trebalo da dašilju ili to ljudi pričaju u samostalnoj reži? Kakvu širinu i dubinu zapravo imaju ovakve rečenice? Zavisi ko ih izgovara, odnosno zavisi da li je neko konkretno sa nekim zadatkom otišao negdje i nešto govori. Jer odmah zapara ovaj prefiks američki novinar, uglavnom se ljudi uhvate za to, zato vas pitam. Tako je. Stvarno veliki broj ljudi ne iznosi nikakve skrivene poruke, ne iznosi nikakve zvanične stavove, dok ima naravno kanala kojima se iznose i neke skrivene poruke. Što se tiče konkretno ove poruke za samo nadgledanje, Rusija sigurno ima mogućnost za nadgledanje pomeranja NATO trupa, kao što i NATO ima mogućnost za posmatranje pomeranja ruskih trupa. Tu nema dileme, samo je pitanje koliko su ti sistemi moderni i napredni, odnosno koliko duboko mogu to da vidi i koliko zapravo to može da donese uticaja na sam rat. Što se tiče samih promjena u ratu u Ukrajini, da jeste, to jeste glavna promjena kada pričamo o dronovima. To je nešto najnovije što će promeniti, čini mi se, moderne ratove. Ali mi imamo zapravo čitavu koncepciju NATO saveza koja se menja, gde je NATO ojačava svoje evropske države, gde je postaće obavezno, sada je to preporuka da evropske članice NATO saveza, odnosno da sve članice NATO saveza imaju 2% svog budžeta troše na odbrambeni budžet, međutim to će biti obavezno i to će rasti i jednostavno NATO smatra da moraju da se jačaju evropske vojske. S druge strane, mi imamo reorganizaciju ruske vojske koja takođe uči iz rata u Ukrajini, ne uči samo NATO iz toga, pa imamo otpuštanje velikog broja korumpiranih kadrova, otpuštanje ljudi koji ne znaju da rade svoj posao, gde dolaze na njihovo mesto ljudi koji su završili vojne akademije i oni opet umeju da rezonuju stvari mnogo bolje od ovih koji su bili tu pre njih. Tako da i jedni i drugi uče iz ovoga i treba da uči jedni i drugi iz ovoga, da ne bude samo, ako je ovo samo gubitak ljudi, ako je ovo samo smrt ljudi, onda ovaj rat nema nikakvog smisla. Znači da iz svakog rata i svakog događaja u svetu mora da se nauči nešto. A da li evo postoji opravdan strah kod Zelenskog s obzirom na priču o tome da sada oružje sa preliva koje je bilo namenjeno Ukrajini da odlazi sada i na drugi front, da odlazi konkretno za pomoć u Izrael i da on, kako je rekao, odnosno žalio se na sastanku ministra odbrane NATO-a da Ukrajina više ne dobije dovoljno zapadne pomoći? Ne samo to. Ja vidim i druga dva problema za njega. Znači, mi imamo sledeće godine izbore za Evropski parlament, imamo američke izbore. I fokus više neće biti na toj pomoći Ukrajini, jer oni se suočavaju s unutrašnjim problemima. U Evropi
desnica rastu, u Americi imat ćemo taj okršaj demokrata i republikanaca i nikome ne odgovara da se dalje nastavi sa tolikom pomoći Ukrajini. Zato što daju priliku ovoj drugoj strani da ih kritikuje, da im spušta političku prednost, političke poene i siguran sam da će Zelenski u tom smislu biti u većem problemu. Isto, naravno, ovo što je eskaliralo u Izraelu, fokus sa rata u Ukrajini pomera na drugu stranu. I naravno da će i fokus tih zapadnih zemalja i Sjedinjenih Američkih Država pomeriti na drugu stranu što se tiče naoružanja i pomoći i svega drugog. Tako da vidjet ćemo. Ja mislim da će se taj rat u Ukrajini odužiti, da će biti onako... Već se odužio, da. Da, već se odužio, nego da će se i dalje odužiti, da ovo sve što se najavljuje, da ništa od toga neće biti završeno u narednoj godini, nego da ćemo imati opet te neke sitne sukobe. Na kraju, kako će se to završiti, ja se nadam da će se završiti političkim rešenjem, jer drugačije to nije ni moguće. Ja sam za kraj razgovora spremila da malo odgonetnemo urbane mitove. I ono, kada pričamo o svim svetskim liderima, o čemu se stalno nešto piše, nešto šuška, nešto spekuliše putem društvenih mreža, kakvo im je zdravlje, da li je narušeno. Konkretno, evo, dakle, zapadni mediji koji tvrde da Putin nije dobro zdravstveno, da je teško bolestan, da ima dvojnika. Britanski Mirror koji je objavio da Putin ima problema sa srcem, da su morali da ga oživljavaju. Pa onda, sad imaju različite informacije, onda je tu reagovao portparol Kremlja, demantovao je, rekao je da su to smešne svinjarije. Pa onda dalje, tvrdnje britanskog lista koje su zasnovane analizi Putinovog lica, hoda i glasa u više pojavljivanju javnosti, rekli su da je to radila veštačka inteligencija. Ja evo, negde sam, kažem, ostavila da odgonetnemo te neke naše urbane mitove koje postoje. Kada je reč o Putinu, o Bajdenu, o Trumpu, o Zelenskom, o Xi Jinpingu, da li imaju dvojnike, nemaju dvojnike. To je interesantno za široke narodne mase. Mi imamo te vesti o Putinu već godinama unazad. On se, ne znam, 3 dana ne pojavi u javnosti, odmah kreću spekulacije. Loše je, ne znam, nije ugroženo mu je zdravlje, kritično je. Tako da, ozbiljno se ne treba tim vestima. A ko se bavi tima? Evo sad... Pa to je više kao neka žuta štampa, nešto što interesuje običan svet, malo da o tome pričaju, pa onda neke teorije zavere i tako. Ljudi vole o tome da pričaju, da razgovaraju. Mislim da to... Evo, ja sam spomenula i ostale lidere. Šta kažete vi? To jeste zanimljivo narod uvek da sluša, ali kada se priča o tim dvojnicima, obično narod pomisle da je to zbog tih stvari, odnosno da je neko bolestan, da je umro pre 20 godina pa da ga menjuju. Ne. Lideri, posebno lideri svetskih zemalja, u njihovom bezbednostnom protokolu se nalazi da oni imaju dvojnike. Znači, oni imaju ljude koji se pojavljuju negde umesto njih i to nije ništa tajno. Odnosno, oni se pojavljuju negde, ali ne zbog tih razloga, zašto je neko na samrti. Mi ne znamo da li je Putin bolestan, da li je... Pa ide dobro, za Bajdena znamo, ali mi nemamo konkretne informacije da je neko stvarno bolestan, da neko stvarno se nosi dobro, ali to za dvojnike, to jeste istina, ali to nije nikakva teorija zavere. To nije nešto što... Šta jeste istina? Da oni imaju dvojnike? Pa sigurno imaju. To, kažem, to je deo bezbednostnog protokola koji organizuju službe koje se bave bezbednošću takvih lica, odnosno ti ljudi se pojavljuju na nekim mestima umesto njih. I to, kada se govori o tim vestima, to bi moglo da bude zanimljiva vest, da je neko negde imao dvojnike i da su ga provalili mediji. U tom smislu. A sad, da se priča da ima dvojnika zato što je umro pre 20 godina, da ima dvojnika zato što ne može da ustane iz kreveta, zato što ima srčani udar, e, to su već neke priče koje... Sad ima se samo što je bilo sve oko Prigožina. Da, jesno. Nije za poređenje, ali su i tada bile različite zaista informacije. Živ nije živ, ovako, onako, obratio, nije obratio i sve ostalo. Tako je. Jeste. Hvala vam najlepše. Hvala što ste bili moji gosti. Hvala vam.